Na koji način ste koncipirali rad ovde i rad u Akademiji gore na 11. aprilu? Pa gledajte, prvo da vam se zahvalim što ste došli da snimite reportažu o Tipsarevići ušće. Ovde je više zastupljena za malo starije takmičare Akademija, znači otprilike 14, 15, 16, 17 godina koji prelaze u taj profesionalni tenis gde prelaze na ITF turnire. Gore na 11. aprilu je više zastupljena, znači deca koji imaju tenisko zabavište, teniska škola, takmičari do 12 do 14 godina. Plan neki Tipsarević ušće je da probamo da naviknemo decu da dolaze svaki dan po dva put dnevno na treninge, pošto nisu navikli zbog škole i... Ali lokacija je odlična, tako da... Da, lokacija je odlična, da je deca i autobusa ima dosta. Jeste, iz autobusa ima dosta i da je deca iz grada i iz drugih delova Beograda mogu da dođu brzo do akademije. Da, znamo da ima dosta dece koja će se recimo sad za vikend i za onaj sledeći vikend takmičiti na Mastersima, što TSS-a, TSB, evo Uroš. Jeste, evo ovde upravo Uroš Todorović trenira, on je na Mastersu TSB. Gore na 11. aprilu imamo, da, do 12. do 14. 3-4 devojčice koje neko je na TSS, neko na TSB Mastersima. Ovde imamo isto dobrih takmičara, da spomenem, na primjer, Kirovsko koji igra ITF uspešne turnire, Jano Bojović, Aleksu Lazarevića koji je prešao već na Futuresa, na profesionalne turnire. Imamo i ovde i malo mlađe, znači koje imaju 7-8, ali više smo zastupljeni sa ovim starijim, znači 15, 16, 17 godina. Janko nam je pomenuo kad smo razgovarali da ovaj akademija će raditi i na tome da pomogne deci da dobiju i koleđ, stipendije za koleđ i tako. Radi se na tome aktivno? Naravno. Znači ko igra Futuresa, ali nije mnogo uspešan, nije da pređe na Challenger, mi ćemo da omogućimo da oni dobro treniraju i da im nađemo neku stipendiju za neki dobar koleđ u Americi. Mislim, gde je isto, ne mora svako da bude profesionalni teniser, da bi to bilo uspešno završeno ovaj teniski karijer. Da, da može da stekne školu. Normalno. Odlično, to je baš, znači će sigurno mnogim roditeljima. Naravno. Znači da roditelji ne razmišljaju da samo ako dete bude u prvih 50 ili 100, su uspjeli u tenisu, nego da je, i ako završe na koleđu, da će dobiti stipendiju od 3-4 godine, znači koliko je, znači to je veliki uspjeh za dete što se tiče tenisa. Da. Možete samo da nam kažete oko infrastrukture, znamo kako je izgledao klub Ušće pre nego što je renoviran, šta je sve urađeno, snimit ćemo i naši posetioci će videti koje su sve razlike, ali ako možete da kažete... Pa gledajte, znači, od kad smo mi došli, znači prvo smo sredili malo terene, žicu, pregradne mreže, onda kafić je sređen, skroz je renoviran, gde smo stavili ove nove dve svlačionice, gde je malo kafić promenjen, gde i bašta i kafiće i kafić unutra je promenjeno. Kupatilo sve? Sve novo je stavljeno, znači i svlačionice i kupatilo i sve novo je stavljeno. Odlično. Jel će biti i ovde turnira? Naravno, bit će i ovde, znači od zime kreće ovde, gde smo isto uzeli dva nova balona i da će sva tri terena biti pokrivena. Aha, odlično. Eto, još jedne lepe vesti za roditelje, kad dođe na turnir znači da će u lepšim uslovima. Baš da. Eto, hvala, pa ćemo snimiti gore na 11. aprilu. Hvala vama što ste došli.